Pouke starca Tadeja. Bez ljubavi nema života. Gospod stalno očekuje od nas da se mi celi sjedinimo u ljubavi sa njim, a mi se udaljavamo od njega, a vidimo da bez ljubavi nema života. To znači bez Boga života nema, jer Bog je ljubav. Ljubav je najjače oružje koje postoji. Nema te sile i tog oružja koje mogu protiv ljubavi da se bore. Sve pada pred ljubavlju. Ljubav pobeđuje sve. Kako čuvati duševni mir? Da bismo sačuvali duševni mir, treba od sebe da udaljimo čamotinju. Treba da se staramo o tome da imamo duh radostan, a ne duh tužan. Treba neosuđivanjem i ćutanjem da čuvamo mir srca. Kako pobediti tugu? Ko je pobedio strasti, taj je pobedio i tugu, a ko je pobeđen strastima, ne može izbeći okove tuge. Ko ljubi svet, tome je nemoguće da ne tuguje, a ko je prezreo svet, uvek je veseo. O samopouzdanju i neosuđivanju. Ko je zauzet poznanjem samoga sebe, taj nema vremena da zaviruje u druge. Osuđuj samoga sebe i prestaćeš da osuđuješ druge. Da bi se izbavio od osuđivanja, treba da paziš na sebe. Ni od koga ne primaj pomisli i budi prema svemu materijalnom kao mrtav. Kako pobediti gnev u sebi? Na molbu prepodobnog Pajsija Velikog da se oslobodi od gneva, Gospod mu je rekao: ako hoćeš gnev i jarost u sebi da pobediš, nemoj nikad ništa ružno da zaželiš, niti da mrziš nekoga i nikoga nemoj da ponižavaš. O zadobijanju vrline. Ko ne predaje sebe na zaklanje kao jagnje za svaku i najmanju dobrodetelj i ko ne prolije krv svoju za nju, taj je neće nikada zadobiti. Praštite, braći i sestre, nama grešnima, jednim drugima i svima, da se u miru pomolimo Gospodu našem i da naša molitva njemu bude ugodna. Bezmeni, pomiluj nas, Sveti Bože, Sveti Sveti, Sveti Besveti, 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 pomiluj nas. Hvala Bogu i Sinu i Svetomu Duhu, i Dine i Hristo i do vjeki vjekovani. Sveti Besveti, pomiluj nas, Sveti Bože, Sveti Sveti, Sveti Besveti, pomiluj nas. Ozi Bog, Jezima i Duhovi Tvojemu, Svemu Trojemu, Svime glas četvrtim, blagosloven jesi Gospode Bože, Otče naš, i hvaljeni proslavljeni već u vekove. Blagosloven jesi, Gospode Bože, Otec naš, i hvaljeno i proslavljeno Tvoje ime vo vjeki. Jer si pravedan svemu što si učinio nama. Blagosloven jesi, Gospode Bože, Otec naš, i hvaljeno i proslavljeno ime Tvoje vo vjeki.
zaštitni, svoju tešini od roda se koji pobje. Ni poslane tebe ime i pološnje na svetu apostola Pavla. Pazimo, braćo, verom se naseli Avram u zemlji obećane kao u tuđe. I u šatorima stanovaše sa istakom i ako su naslednicima istoga obećanja. Jer očekivaše grad koji ima temelje, kojemu je ne imali tvorac Bog. Verom prinese Avram istaka kada je kućan. Jedinica primeta se onaj koji je primio, jedinica primeta se onaj koji je primio obećanje, kome dete kazano, u Isaku će ti se nazvati zemlje, jer je razumeo da je Bog tada vidno je ti pa se stavati, zato da je dopisao pratiti, verom u ono što ti dobi blagoslovi, kad Jakova istava, verom Jakov, umirući blagoslovi svakoga sina Josipova i pokloni se pre povrha palice svoje. Verom Josip na samrti napominjaš o izlasku sinova iz Rađe i zapovede za kosti svoje. Verom su Mojseja, pošto se rodi prije tri mjeseca roditelji njegovi, jer videše da je dete krasno i ne pobojaše se zapovesti careve. I šta još da kažem, jer mi ne bi dostalo vremena kada bih stao kazivati o Gedeonu, Baraku, Samsonu, Jeftaju, Davidu, Samuilu i o drugim prorocima koji verom pobediše carstva, činiše pravdu, dobiše obećanja, zatvoriše usta lavovima, ugasiše silu ognjenu, utekoše od oštrica mača, od nemoćnih postadoše jaki, bjahu silni u ratu, poraziše vojske tuđinske, neke žene primiše svoje mrtve vaskresenje, drugi pak bjehu muhama umoreni ne pristavši na izbavljenje, da bi dobili bolje vaskresenje, a drugi iskusiše poruke i šibanja, pa još okove i tamnice, kamenjem pobijeni, prestrugani, izmučeni, od mača pomreše, odutaše se sa se u kožu sima i kozim kožama u oskudici, u nevoljama, u patnjama. Oni koji svetne bejaše dostojan, potucaju se po pustinjama i gorama, i po pešterama i po javama zemaljskim. I svi ovi osvedočeni uveli nedobično obećanje, zato što je Bog nešto bolje predvideo za nas, da ne bi oni bez nas dostigli savršenstvo. Braćo, obucite se kao izabranici Božiji, sveti i ljubljeni u milosrđe, dobrotu, smirenost, ljekrotost, dugotrpeljivost, podnoseći jedan drugoga i opraštajući jedan drugome ako ko ima tužbu na koga. Kao što Hristos oprosti vama, tako i vi. A povrh svega toga obucite se u ljubav koja je sve za savršenstva. I mir Boži neka vlada u srcima vašim na koji ste i pozvani u jednome telu. I budite zahvalni. Reč Hristova neka obitava u vama bogato. U svakoj mudrosti učite i urazumljujte sebe. Psalmima i slavopojkama i pesmama duhovnim. U blagodati pevajući Gospodu u srcima svojim. I ljubavi tvojemu, aleluja, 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 aleluja. Jesme spasa od lakitelja naših i mrzitelja naše posravnio si. Aleluja, aleluja, aleluja. Premudro smerno stojimo, čuvimo sveto evanđelje. I ljubavi tvojemu, čit
čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Isusu i kušajući ga reče, učitelju blagi, šta da učinim pa da nasledim život večni? A Isus mu reče, što me zoveš blagi, niko nije blag osim jednoga Boga. Zapovest ti znaš, ne čini preljubu, ne ubi, ne ukradi, ne svedoči lažno, poštuj oca svojega i mater svoju. A on reče, sve sam ovo sačuvao mladosti svoje. A kada to čuo, Isus reče mu, još ti jedno nedostaje, prodaj sve što imaš i razdaj siromasima, i imat ćeš blago na nebu, pa hajde za mnom. A kad on to ču, postade žalostan, jer veše veoma Boga. A kad ga Isus vide da postade žalostan, reče, kako je teško onima koji imaju bogatstvo, ući u carstvo Božinje. Jer lakše je kamili proći kroz igmene uši, nego i bogatome ući u carstvo Božinje. A oni koji čuše rekoše, pa ko se može spasti? A on reče, što je ljudima nemoguće, Bogu je moguće. Rodoslova Isusa Hrista, sina Davidova, Avramova sina. Avram rodi Isaka, a Isak rodi Jakova, a Jakov rodi Judu i braću njegovu. A Juda rodi Faresa i Zaru s Tamarom, a Fares rodi Esroma, a Esrom rodi Arama, a Aram rodi Aminadaba, a Aminadab rodi Naasona, a Naason rodi Salmona, a Salmon rodi Boza s Rahabom, a Boz rodi Obida s Rutom, a Obid rodi Jeseja, a Jesej rodi Davida cara, a David car rodi Solomona s Urinicom, a Solomon rodi Roboama, a Roboam rodi Abiju, a Abija rodi Asu, a Asa rodi Josafata, a Josafat rodi Jorama, a Joram rodi Oziju, a Ozija rodi Joatama, a Joatam rodi Ahaza, a Ahaz rodi Jezekiju, a Jezekija rodi Manasiju, a Manasija rodi Amona, a Amon rodi Josiju, a Josija rodi Jehoniju i braću njegovu u Seobi Babilonskoj. A po Seobi Babilonskoj Jehonija rodi Salatila, a Salatil rodi Zorobabelja. A Zorobabelj rodi Abijuda, a Abijud rodi Eliakima, a Eliakim rodi Azora, a Azor rodi Sadoka, a Sadok rodi Ahima, a Ahim rodi Eliuda, a Eliud rodi Eleazara, a Eleazar rodi Matana, a Matan rodi Jakova, a Jakov rodi Josifa, muža Marije, od koje se rodi Isus zvani Hristos. Svega dakle kolena od Abrahama do Davida, kolena 14, a od Davida do Seobe Babilonske kolena 14, i od Seobe Babilonske do Hrista kolena 14,
a rođenje Isusa Hrista ovako bi, kad je mati njegova Marija bila obručena Josipu, a pre nego što se behu sastali, nađe se da je zatunela od Duha Svetoga, a Josip muž njezin, budući pravedan, i nekote će javno izopričiti, na misli je tajno otpustiti. No kad on tako pomisli, gle, javi mu se u snu anđa gospodnji govoreći, Josipe, sine Davidov, nemoj se uzeti Mariju, ženu svoju, jer ono što se u njoj začelo, od Duha je Svetoga. Pa će roditi sina i nadeli mu ime Isus, jer će on spasti narod svoj od grehova njihovi. A sve se ovo dogodilo da se ispuni što je Gospod kazao preko proroka koji govori, eto, devojka će začeti i rodit će sina i nadenut će mu ime Emanuil, što će reći, s nama Bog. Ustavši od sna učini Josip kako mu zapovedi anđel gospodnji i uze ženu svoju, i ne znađaše za nju dok ne rodi sina svojega prvenca, i nadenu mu ime Isus. Hvala tebi, Gospodica, hvala tebi. Evo, znači, sve se čuli smo polke štaca Tadeja, koji su apostola i dva evanđelja. Danas slavimo Svete Oce, zato se i čita, uvek na ovaj dan se čita rodoslov Gospoda našeg Isusa Hrista. Gospod je svojim rođenjem osvetio celu zemlju, i sve što je na njoj, i sav svoj rodoslov. Gospod se nije stideo da u svom rodoslovu ima čak i jednu bludnicu, jer je jedna žena bila udata za Judinog sina, i on se upokojio, ona ostala bez dece, i želela da ima sina sa, iz te porodice, i ona se preobukla u bludnicu i sa Judom rodila decu. I od te dece, znači, opet potiče Josif, znači, koji je bio zaštitnik Hrista Bogorodice. Zašto se daje baš rodoslov Svetoga Josifa? Zato što je on bio blizak srodnik Presvete Bogorodice. Tako da je rodoslov Josifov isti kao i rodoslov Presvete Bogorodice. Mnogi to ne razumeju i tako pričaju razne basne i pričaju i napadaju, a suština je ova. Čuli smo tamo u apostolu kako su se sveti, naši svetitelji mučili, kako su rado išli i pod mač, kako su rado se mučili u pećinama, u mestima i bili u gladi i u žeđi i u nespavanju. I ništa nije bilo teško na urede za Gospoda. Zašto? Zato što su veliku ljubav imali. I prvi hrišćani su isto tako, veliku ljubav imali. Svako je, znači, pokazivao veliku ljubav i prema Gospodu i jedni prema drugima. E zato su ljudi, videći tu ljubav, trčali da postanu hrišćani. Danas kad nas vide, niko ne želi ni blizu da priđe. Kad vide koliko smo metiljavi, tunjavi, puni strahova, puni briga, zašto? Zato što smo se vezali za materijalno, kao ovaj mladić što kaže, idemo u crkvu i sve to, molimo se Bogu, pričešćemo se i tako dalje. Formalno ispunjavamo sve što se od nas traži, ali da li je naše pokajanje stvarno pokajanje? Da li je naša ispovest ispovest ili mi pročitamo naše grehe? Ako samo pročitamo, neće biti oprošteni.
Pokajati se znači ustati protiv đavola i protiv greha. Ne osuđivati čoveka. Znači, svaki čovek je slab, ako mi osudimo. Vrlo često se to vidi, ako osudimo roditelje, kasnije upadamo u iste grehe. To smo osuđivali. To je duhovni zakon. Zato je Gospod i rekao, ne sudi, da ti se ne sudi. Znači, ljubav je poslednja dobro deče koja se otvara. Ali ako se mi zavezamo za materijalno, kao ovaj mladić, kaže, koji je sve imao, išao u crkvu i sve je ispunjalo zapovesti, ali je srce svoje zavezao za materijalno. Ako vežemo srce za materijalno, za novac, za bogatstvo, onda ćemo prezirati one koje nemaju novca. Što kaže, mrzit ćemo one koje nam ne vraćaju dugove. Bojat ćemo se lopovima da nam kradu i žalit ćemo što nemamo više novca. I u trčanju za novcem ćemo izgubiti i život i dušu. I nikad nam nije dosta. Znači, ajde da zaradimo milion dolara, pa mislimo da ćemo biti srećni. Ne, kad zaradimo milion, rećemo šta je to, koliko ljudi imaju milijarde. Ajde da zaradimo milijarde. A kad zaradimo milijarde, rećemo pa šta je to, isto ima toliko masona i ti koji su bogati. Ajde da uđemo u knjigu Guinness rekorda, pa da budemo sretni. Pa onda kad uđemo u knjigu, onda ćemo si, ajde da budemo predsednik države. I tako, to je kao narkotik, znači, nikad dosta. I sve to, sve sad taj lažni marketing satani, za koji smo se mi tako zavezali prijatno, zato što gledamo televiziju kao manijaci, prosječan Srbin gleda 5 sati televiziju. To nigde u svetu nema, da se toliko gleda. A ne znamo koliko provodi još na internetu. Znači, kao hipnotizer. I ništa nam ono ne vredi, što kaže, što mi malo se pomolimo i dođemo u crkvu, to nas malo povuče na gore, a sve ostalo vuče nas na dole. Vuče nas u sred pakla. I mi smo se zavezali za to materiju, i u nama nema ni radosti, nema ni snage, nema ni hrabrosti, i ničeg nema. Samo boleštine i brige. I kuknjava, i tako dalje. Zašto su prvi hrišćani bili tako radosni? Zato što su bili puni blagodati. Zato što su se kajali u trenutku, što su tražili oproštaj od svakoga, što su davali oproštaj svakome. Istinski oproštaj. Ne da kažemo opraštam ja, ali. Ali znači da ne praštamo, nego da pamtim. Gde smo mi otišli da tražimo pomoć? Idemo u crkve i kod sveta, što kaže Vasilije Ostrohne, pa posle malo kod vraćare neke, kod hodnje tamo da nam nešto uradi i tako da dolaze ljudi u crkvi i pitaju, jel otac nešto tu radi, šta on gleda? U kuglu. Ako otac ne gleda u kuglu, idemo kod nekog drugog koji će da ne nam kaže budućnost i fotografije i šta te znaš. Ne možemo tako, malo mamonu, pa malo gospod, malo mamonu, pa će deca da vam polude i da završe na drvetu ili drinu. Znači, prihvatili smo sve što se zapada, sve što nam je ubačeno. Prihvatili smo abortuse, prihvatili kontracepciju. Kontracepcija nije sprečavanje, znači to je ubijanje deca. Znači, jedna spirala ubije petoro deca na godinu. To nije sprečavanje, nego oplaćena jajna ćelija kad dođe na spiralu, ubira od glada. To je isto što je abortus. Jedan abortus treba da pati 7 generacija. Stara Sklopa je dao 50 godina. 50 godina kaznu za jedan abortus, da nema pričešća. U Carskoj Rusiji je davala 20 godina Sibira za jedan abortus. A Lenin je uveo slobodan abortus, odmah kad je došao na vlast. I naš Tito isto tako. I te su generacije najviše postradali. To je ubačeno kao trojanski konj. Ubačeno je da se sami uništimo. Jer nas ničim nisu mogli uništiti. I neće ni moći. Ali je jako, a smo mi sami sebi uništili više nego svi neprijatelji. E tu smo krivi pred Gospodom.
i tu se slavi kajvu. Znači, kako god je imao, treba da proveriš, kaže, treba da proverimo i naše, i prvu i drugu generaciju. Koliko je sad otišla generacija bez pokajanja, bez pričešća, bez ispovesti, bez opela. Svi njihovi gresi prolaze na buduću generaciju. A i zato smo tako metinjeni, zato što sad smo opterećeni sa gresima dve, tri generacije, koje su pogrešno živjeli i koje su pogrešno naučili. Mi se sad vraćamo, a stalno se kukamo, znači pitamo zašto meni ovo, zašto meni ono, možda mi brat, komšinice i tako. Sami sebi najviše vraćamo. Čim kažemo ja ne mogu više, mi smo se uvraćali. Šta ne možeš više, trpiš to 10 godina. Znači, ako kažeš tako, sam sebe ubijaš. Sveti oci su govorili, ti znaš, Gospode, zašto si mi to dao, kad nam dođe iskušenje, kad nam dođe nevolja ili bolest. Daj mi snage da ja to izdržim. Znači, ništa kod Gospoda nema loše. Uvek Gospod ima dobar plan. I sve što daje u naše živote, to je da bi se probudili i da bi jednom krenuli onim pravim putem. Da ne idemo u crkvu i da ne verimo formalno. Mi se ne molimo formalno. Đavo se trudi da sve pretvori formalno, a onda ništa od naše molitve ne. A kad nema plodova molitve, onda mi se molimo, vidimo da nema plodova, onda padamo u maloverje, u sujeverje, u neverje i pobegao smo iz crkve. Kažemo, eto, ne znam, Božice, kako lepo žive, ništa, ne idu, ne muče se, ne postoje, a sve im je divno. Nije to tako, braći i sestre. Samo Bog i Duh koji u čoveku zna šta je u čoveku. To što se nama čini, to je obično naša zavist, zloba i naše neznanje. Jer od tih naših grehova, to su brno u očima našim. Mi ne možemo da vidimo stvarnost onako kakva jeste. Nego vidimo pogrešno. Najvažnija knjiga je Sveto Evanđelje, znači Novi Zavet. To je to što mi moramo da čitamo svaki dan. A ne da buljimo u televiziju. Šta god da gledamo, mi ćemo se nečim lošim napuniti. Čak i kad gledamo dobre programe. A to stvara u čovjeku jednu pasivnost, jednu, što kaže, jednu apolitičnost. Svi su apolitični, onda šaka ljudi vlada i radi sa nama što hoće, prodaje nas u roblje i mi to sve gledamo mirni, jer smo navikli da mi to gledamo u televiziji. Moramo da se probudimo, braći i sestre. Apolitičan se na grčkom zove idiot. Zašto? Zato što je politika, znači to je briga za bližnje. To znači politika. Znači, nekada su ljudi, znači, brinući se za bližnje, se dogovarali kako će i šta će da radi, tako dalje, da bi svima bilo bolje. E, sada je politika postala nešto sasvim drugo. I mi smo postali apolitični, znači, postali smo kao idioti. I onda nas vuku, što kaže, i nas od nas prave šta god hoće. Ali neće moći, znači, postoji Gospod Bog. Ponašamo se kao da Boga nema i tako svi smo nekom malaverju i neverju. A Bog jeste. Kako se mi okrenemo, da smo se okrenuli što je onako kako treba. I čovjek je pravoslavan ako posti sve postove stalno. Ako stalno ide na svetu liturgiju. To su dva kanona, znači, ako ne ispunjavamo, nismo uopšte pravoslavni. E, kad se to pregleda malo, koliko je to je jako malo, znači, malo stavno. Ali Gospod je sam rekao, ne boj se malo stavno. Jer je Otac moj odlučio da vam da carstvo. Znači, naše je da se držimo za Gospoda i da težimo da idemo na gore. I sve što nas vuče na gore, da stavimo, da stvorimo dobre navike. I onda ćemo stalno ići pomalo na gore. A ne da prihvatamo ovo iz sveta, jer ovo sve što je iz sveta uče nas na gore. Zato je rekao stari taj, ko nije zamrzao svet, on ne može da bude radosni. Zato smo stalno tužni, smo se zavezali za to sve materijalno. Znači, bilo za šta u svetu da se mežimo.
mi smo zavezani. Ne možemo iskreno se da budemo. Zavezimo se za Gospoda. Kao što su se prvi hrišćani vezali. Pa su bili trčali, što bi se stavno, i sa radošću trčali u samu smrt. Eto, Bog da nam pomoći, da tako dočekamo, da kažem, ovaj najlepši praznik, da se iskreno pokajemo, da jednim drugima oprostimo, da ne tražimo rešenja tamo gde ih nema, nego samo u crkvi našoj pravoslavnosti.